Dobro večer. Specijalni program Informer televizije je tema Novi ustaški progon Srba. Tako smo nazvali. Neposredni povod hapšenje Sergeja Trifunovića. On je danas glumac, znate svi, Sergej Trifunović. U noći između ponedeljka i utorka uhapšen, otet na granici između Srbije i Hrvatske. Onda osuđen ekspresno u sudu u Splitu na 59 dana zatvora. Dobit će i novčanu kaznu. Za sada je samo platio troškove postupka 150 evra. Najavljuju hrvatske medije, će biti kažnjen sa 4000 evra. Za divno čudo, kada je izašao tamo iz zatvora, Sergej Trifunović je rekao, otprilike se krenuo se izvinjava Hrvatima i da će uzeti hrvatsko državljanstvo i postaće Hrvat, jer devojka, supruga mu je, kaže, državljanka Hrvatske, čudna jedna stvar. Još je čudnije možda to da Sergeja Trifunovića niko od njegovih ideoloških istomišljenika i političkih saboraca nije uzeo u zaštitu. Čak stranka koju on osnovao, PSG, nije izdala jednu jedinu reč, jedno slovo nije napisala u znak protesta što je on uhapšen. Dakle, sve vreme, juče, celog dana i danas, od kad smo saznali do danas, do raspleta, medijski Sergeja Trifunovića ponajviše branimo i zapravo štitimo njegovo pravo da kaže što hoće mi iz Informera, s kojima se ništa on politički, niti mi sa njim ne slažemo. Dakle, imamo čak i neke sudske procese sa njim, ali evo, principijelno, branimo Sergeja Trifunovića. Sergeja Trifunovića od svih političara u Srbiji u zaštitu uzeo samo predsjednik Vučić, tražio od državnih organa da učine sve da on bude izvučen iz hrvatskog, ustaškog, ja bih rekao, zarobljeništva. I hvala Bogu, Sergej Trifunović je izvučen. Mislim da svakog trenutka treba da pređe državnu granicu. Njemu je vraćen pasoš da bi se vratio u Srbiju, ali istovremeno saopšteno da mu je zabranjen ulazak u Hrvatsku od godinu do tri dana, do tri godine. To tek treba sud da presudi. Mi imamo ovdje u našem specijalnom programu goste koji su izuzetno upućeni u ovu tematiku. Sa nama je advokatica Ana Selak. Prvo ću krenuti od nje. A onda je tu i Nemanja Berić. Dobro večer, Ana. Dobro večer. Onda je tu i Nemanja Berić. Nemanja, vi ste žrtva direktno to je nove, rekao bih, neustaške politike koja kaže Srbi su krivi samo zato što su Srbi i Srbe je dozvoljeno hapsiti zato što nešto kažu, zato što nešto pevaju, zato što puste neku pesmu koja se njima ne sviđa. Dobro večer i vama i hvala što ste došli. Dobro večer, Vučkova. Pričat ćemo danas. I dakle, pričat ćemo danas o svemu tome i kroz šta ste prošli, a prošli ste kroz jako teške i neprijatne situacije. I tu je sa nama naš treći gost, Gavrilo Kovačević, predsjednik opštine Zemun. Hvala vam što ste i vi. Negde kažu za vašu opštinu, kada se sabere da je najkrajiškija opština, ako možda tako to se kaže, da najviše krajišnika zapravo živi ljudi iseljenih, etnički očišćenih, nažalost, iz Republike Srpske krajine živi na vašoj opštini. Tako je, jeste. Pričat ćemo u to nastavku razgovora. Samo da kažem da mi sada na vezi imamo lidera Srpske radikalne stranke, Vojislava Šešelja. Gospodine Šešelj, dobroveče. Dobroveče. Kako vi komentarišete čitav ovaj slučaj, Sergej Trifunović, i kako komentarišete i vest koja je danas i poluzvanično potvrđena? Mi smo juče prvi objavili da se na hrvatskim optužnicama, da se na hrvatskim potragama nalazi više od 1300 građana Srbije koji su krivi samo zato što su nešto rekli, napisali, izjavili na nekim medijima, objavili nešto na društvenim mrežama što, kako kažu Hrvati, vređa hrvatsku državu i hrvatski narod i što je kažnjivo po najnovijim izmenama njihovog krivičnog zakonika. Ja se ne slažem prvo sa naslovom ove vaše emisije Novi ustaški progon Srba. Nije reč ni o kakvom novom progonu. Ustaški progon Srba kontinuirano traje dugi niz godina. Mnogo je još Srba u ustaškim zatvorima koji su lažno optuženi za izmišljene ratne zločine i njima je presuđeno robijaju pod najtežim okolnostima. Zatim Srbi koji su preostali posle onih velikih progona od kad je uspostavljen Tuđmanov režim pa nadalje, sve manje imaju prava, sve se više potiskuju iz javnog života, njihova ekonomska situacija je nezavidna i oni su neprekidno na udar. Veliki broj Srba je prinudno prešao na katoličku veru, kažu da ih već ima između 30 i 40 hiljada, da bi na neki način sa sebe skinuli tu privlačnu ulogu žrtve koju namenjuje ustaški režim. Dalje,
Srbi koji imaju svoja imanja na području posebno Republike Srpske Krajine imaju legitimno pravo da obilaze ta svoja imanja. Međutim, njih Hrvati maksimalno šikaniraju, progone, kao i vaše gosta večerašnjeg, što su progonili zato što je slušao pesme Baje Malo Knindže, koji ja volim da slušam i on je jedan od najomiljenijih srpskih pevača. Dakle, o tome se radi. To je suština. I naša bi država morala da stane u odbranu svih tih Srba i koji nevini robijaju po ustaškim zatvorima i koji obilaze svoju imovinu na prostor Republike Srpske Krajine ili na drugim područjima gde su ranije živali pa prognani. A što se tiče Sergeja Trifunovića, on je kao poznati ustaški dupelizac prosto zaslužio ono što ga je snašlo. A kako, ako je, izvinite gospodine Šešelj, ako je to što vi kažete poznati, kako su ga onda uhapsili to drugi put za godinu dana? Pa eto, kad se nekad i svoje nešto im se zamerio trenutno, pa se zaletili i uhapsili, a zaboravili koliko im je ranije bio veoma koristan. Ja principijalno mislim da svaki Srbin koji ode na letovanje na područje pod Hrvatskom državnom kontrolom ili iz nekih drugih lukrativnih razloga zaslužuje da mu Hrvati gurnu auto u more. Ja iskreno mislim. Šta ima da ide tamo? Šta je išao tamo? I nije išao iz dobrih namjera. Šta idu Srbi tamo da letuju na primorje pod Hrvatskom kontrolom? Zašto idu u Zagreb? Zašto idu u druga mjesta? Ako već nisu vezani svojim teritorijalnim poreklom pa obilaze svoju imovinu, rođake, prijatelje ili stare roditelje koji su se vratili na svoja imanja, ima dosta takvih slučajeva. Da. Zašto ih žaliti? Ovdje sad neki kažu pa trebali bi mijenjati Severinu sa Sergejom Trifunovićem. Pazite, ja o Severini imam loše mišljenje o njenom fizičkom izgledu, a posebno o njenom karakteru. Pa opet bi radije prihvatio Severinu nego da nam vrate Sergeja Trifunovića. Eto, njima Sergej Trifunović, nama Severina. Nekako ćemo s njom izdržati, a sa Sergejom, znate, on nije normalan čovjek, teško je s njim izdržati. Jeste videli, gospodine Šešelj? On je ovdje sretio da će se pisati po grobovima istaknuti srpskih političara i istaknuti srpskih javnih delatnika. Niste valjda to zaboravili? Nismo, nismo. Ja sada branim Sergeja Trifunovića. Ma ne pada mi ni na kraj pameti. Jeste videli da je Sergej rekao da će tražiti hrvatsko državljanstvo posle svega ovoga? Pa što da ne? Možda i ustaški znak da stavi na čelo. Znate, svojevremeno, kad su Hrvati slikali Nenada Čanka u ustaškoj uniformi, kolala je pesma kako mu peva Kolinda Grobar Kitarević, a ovaj Čanak, ljubim se u čelo kak ti lepo stoji ustaško odelo. To je na Kajkavskom bilo, zato je Ekavica. Da. Pa može sada neko drugi da zapeva, a ovo i Sergej, ljubim te u čelo, kak ti lepo stoji ustaško delo. Ne bi me ništa iznenadilo. Jel vas iznenadilo? Javnosti, molim. Jel vas iznenadilo, gospodine Šešelj, to što Sergeja nije branila čak ni njegova stranka? Pokret slobodi građana. Ni slovo nisu rekli. Pa ja sam kompromitantan za svakoga, čudim me što ga vi branite. Pa ne branim ga nego... Nije kompromitantan za svakoga. Kao žrtva... Pustite, bre, Sergeja ima tamo časnih, mnogo časnih Srba u čiju odbranu treba stati, a ne znamo ni njihova imena. Da, da. Kapetan Dragan je neka od tih imena saznao. Jest. Treba da stanemo žestoko u njihovu odbranu kao nacija, kao država. Kažu da je kompletno vaše rukovodstvo Srpske radikalne stranke na tim tajnim spiskovima i da kogoda se pojavi od radikala funkcionera, bit će momentalno uhapšen i sproveden na presudu. Pa ne sudi me to nimalo, ali šta ima mi samo da tražimo? Ja jednog dana kad samo krenem, krenut ću na tenku. Neko će reći da... Pa normalno. Pazite, oni su meni, kad sam oslobođen u Haškom tribunalu i kad su mi srpske vlasti izdali diplomatski pasoš, ja sam najavio da odmah putujem u Hrvatsku. I tada su oni u panici izdali zvaničnu zabranu
koja važi 20 godina zabranu mog ulaska u Hrvatsku. Oni su uprostati, ja stvarno da dođem. Ja rekao, šetaću ispred spomenika Bana Jelačića, na Jelačića trgu, pa ću onda ići Ilicom, pa ću obići se knjižare u centru Zagreba, pa popiti neki sok i pojesti kolač u gradskoj kafani i tako dalje. Ja im ispričao celi scenarij mog boravka i oni se uplašli da ja zaista dolazim. A nisam pomanitao. Šta ja imam tamo da tražim? To je neprijateljska zemlja i ona će dugo biti neprijateljska. Čak mislim bit će neprijateljska sve dok postoji, ali nadam se da neće dugo postojati. Da. A kako mi, kao da vas pitam, kao političara, predsjednika Srpske radikalne stranke, šta vi kažete, kako bi država Srbije trebalo da odgovori na ovaj ustaški progon Srba? Pa treba svim diplomatskim sredstvima i propagandnim sredstvima. I treba u svakom međunarodnom susretu da naši državnici, dakle, ko su državnici? Svi su ministri po definiciji državnici. Trebali bi da postavljaju to pitanje, da se iznose konkretni slučaje. I da to što vodimo jednu kampanju zaštite Srba koji su tamo zaglavili nevini u zatvor ili koji su još jednici ostali da tamo žive. Dakle, to treba da radimo neprekidno, a ne da se trudimo da poboljšavamo odnose sa Hrvatskom. Pa neće se valjda više nikada ponoviti režim onih koji su klečali na kolenima pred Hrvatima, poput Zorana Đinđića, Borisa Tadića i slični. Da. Nema, treba jednostavno da im kažem u lice. Pa sjetite se Tomislava Nikolića, samo što je izabran, išao je na inauguraciju Kolinde Grabar-Kitarović. Kolinde Grabar-Kitarović. Pa je samo ljubio, pa je grlio, pa cirkus pravio od sebe i od Srbije. Šta je on imao tamo? Ali ljubio je tri puta, Vojo. Iskazio je počast. Ljubio je tri puta, Vojo. Pa šta tri puta, kao da je to nešto srpsko tri puta. Ljudi, malo se osvestite. Svaki ustaša koji je polagao zakletvu dizao je tri prsta. Aha. Tri prsta znači sveto trojstvo. To je jedinstveno i pravoslavcima i katolicima. Kao da je to nešto srpsko. Nije to ništa izuzetno srpsko. A nije on dizao tri prsta, on je ljubio Kolindu tri puta. Pa i to tri puta, isto znači sveto trojstvo. Samo što su Hrvati to vremenom zaboravili, a pravoslavni narodi su još sačuvali poput Srba i Rusa. Ali samo Srba i Rusa, ovi drugi pravoslavci su i to zaboravili. Da. Dakle, nije to ništa specifično srpsko. Kao da je on sad demonstrirao neko srpsko tamo. A pozdravlja ga ustaška garda na ulazu u Banske dvore. Dosta je toga više bilo. Dosta je više bilo podilaženja tradicionalnim srpskim neprijateljima. Slažem se. I to je najgore. Više od dve trećine današnjih Hrvata su Srbi katolici, bivši Srbi. Zato oni mrze preostale pravoslavne Srbe. Najviše na svetu. Njih održava kao veštačku naciju antisrpska mržnja. Kad bi u jednom trenutku nestali svi pravoslavni Srbi, Hrvati bi izgubili jednostavno razlog za postojanje. Svi bi odjednom isparili, nestali. Ne bi bilo nikakvog razloga da dalje postoje. Onda bi krenuli jedni na druge. Da. Šta? Onda bi krenuli oni jedni na druge, kad bi im nestalo Srba. Ma ni to nije sigurno, da bi krenuli jedni na druge, nego bi nestali. Pošto bi nestalo antisrpske mržnje, to je razlog njihovog postoja. Nestao bi razlog postojenja i odošle gotovo. Vojo, mnogo vam hvala. Vidimo se narednih dana, ja se nadam i ovdje. Kako? Bilo mi je zadovoljstvo i uvek najradije dolazim na vašu televiziju. Hvala vama i vi ste naš najdraži gost, što se ono kaže. Ovo je bio Vojislav Šešelj. Hvala ti, Vučko, i ti si jedan od mojih najboljih prijatelja. Vojvodo i Serdare i tako. Sve najbolje. Prešteno što nastavimo emisiju, samo prva stvar da zamerimo kolega Petar Popović i ja. Aha, pa dobro, mi smo naši, pa se podrazumevamo. Zamerati i dalje, ali kada ste govorili o tome da se niko nije oglasio, odnosno da se nije oglasio Pokret slobodnih građana i Pavle Grbović, oglasili su se zanimljivo, odi na ovo, odnosno idi ovo, jadno, najjadnije, ali kad su se oglasili? Dobro.
Šta kažu? 22 minuta, pošto ih je predsednik Aleksandar Vučić, gostujući na televiziji Pink, podsjetio da se nisu oglasili, da očekuje da se i oni oglase tim povodom. I onda su oni... Kaže, Sergej ume da pogreši, da bude temperamentan i oštar, neretko i bezobrazan. Kaže Pavlo Grbović. I često je zbog toga plaćao cenu i plaća i dalje. Ali tretmar koji mu je priređen i kazna koja mu je izrečena za verbalni delikt predstavljaju klasično šikadiranje. Ne znam da li poznajemo čoveka koji iskrenije i beskompromisnije veruje i zastupa ideju normalnog suživota svih naroda bivše Jugoslavije. Tim pre što je ovo međudržavno preganjanje tragičnije jer ide preko leđa onih koji su uvek bili most, a ne talas koji kida i ruši veze. Ovo kad pročitate, ispade da je i Srbija kriva za to što je na Bajakovu, na Šidu, uhapšen Sergej Trifunović, to su ga uhapsili, oteli ga sa graničnog prelaza. Da se podsjetimo samo, evo, dakle, Ana, prema izjavi Tome Trifunovića, to je otac, glumac Sergeja Trifunovića također, glumac, dakle, prema izjavi i oca i supruge gospodina Trifunovića, on je zaskočen i zarobljen na graničnom prelazu. On je prošle godine dva puta osuđen u Hrvatskoj, platio neku kaznu jer je šetao kuće bez povodca. Zamislite, a onda se posvađao s policajcima, naplatili mu 1700 evra globe ukupno. Onda je on došao u Srbiju i napisao jedan tweet gde je onako izvređao malo hrvatske policajce. I oni su mu prethodno bili zabranili ulazak u Hrvatsku na godinu dana. Ta je... zabrana isticala 10. septembra, njega valjda uhvatio neizdrž da mora odmah da ode u Hrvatsku i došao je tamo, parkirao kola na ničiju zemlju, jesu tako kaže, vi ste pravnici, na ničiju zemlju, ničiji prostor i prošao je tamo do onog kioska gde su hrvatski carinici i graničari, sagao se nešto da pita, nije dao ni pasoš. U tom trenutku, prema izjavi Sergejeve žene, a i oca, na njega su skočila trojica, četvorica policajaca, zavrnuli mu leđa na ruke i zarobili ga, uhapsili ga. Kako vi sve to komentarišete i ovo što se posle desilo? Pa vidi, ovaj tvoj ton malo uvodi u komediju, ali ovo je jedna tragedija. Znaš zašto je tragedija? Zato što se dešava na međudržavnom nivou, s jedne strane. Sa druge strane, zato što se radi o pravnom sistemu koji ne sme da bude zloupotrebljen. Ako bude zloupotrebljen, onda se državi koju zloupotrebljava pravi sistem mora staviti pod neku prismotru, moraju se oduzeti ta ovlašćenja da tako. Dakle, tu nešto mora da se uradi. Zašto kažem? Ako si nekoga stavio na potragu, ti si njega prethodno morao da tražiš. Da li je tog čoveka iko tražio? Jer da ga je tražio, ja sumnjam da bi on tamo trčao. Jel' tako? Jeste. Ali, pazite, 1300 ljudi se nalazi na tim njihovim potragama iz Srbije. To je potvrđeno. Koji čujem da ne znaju o tome da su tražili. Ne znaju. To ukazuje na to da je taj sistem zloupotrebljen. Dakle, zna se kako se traži. Ako jedna država traži državljanina druge države, to se čini na način da se obaveštavaju zvanični organi Ministarstvo pravde. A onda se taj neko izjasni. O tome da je to lice tražilo na teritoriji druge države. Može da se sasluša u svojoj matičnoj zemlji povodom događaja koji se desio u nekoj drugoj. Mi to ovde ne čujemo. Mi čujemo nešto što se dešava iza nekih vrata, što je zatvoreno i što postaje javno u trenutku kada neko lice može da se liši slobode. Složit ćemo se. Tek tada. To su zapravo sa čekuše, ja bih rekao ovako laički. Ne možemo, da. To nije tako. Ja imam... A Nemanja je bio žrtva tako sa čekuše. To što je koleginica rekla da u pitanju tragedija, moja priča je još tragičnija. Koleginica je rekla... Ajde objasnimo gledalci, ja možda ne znam. Vi ste bili letos u vašem rodnom Kninu, je li tako? Ja sam išao, idem često. Ja sam poreklom generacijama i generacijama iz sela Kosova, pored Knina, iz očestova. Meni su i pokojna majka i otac odatle. I ja idem tamo od kada znam za sebe i ne želim da dozvolim da mi zaraste u korov dedovina. Želim da obiđem grobove svojih predaka. Želim da odem u manastir Krka svake godine na preobraženje na dan kada sam kršten. I meni je to nemogućeno. Ali sam htio da kažem drugu stvar. Koleginica je lepo objasnila što se tiče potraga. Ali u mom slučaju je potraga za mnom raspisana 17 dana pre nego što ću ja uopšte da izvršim prekršaj. Kako to? Pa to vam kažem. Znači 24. Baba se stavlja na teret, ono slušanje muzike, je li tako? Da, 24. Ne, ne. Imam tačaka optužnice više nego gospodin Šešelj u Hagu. 31. Za šta? Za 30 slika i jednu pesmu. I meni je samo žao što ja sam... Slika kakvih? Pa dva kartona rakije
da kad on Rakija stika u optužnici, rođendanska čestitka, Vučko. Kakve veze ima Rakija sa... Pa to vređa, vređa dostojanstvo Hrvata. To njih uznemirava da vide Rakiju srpsku na slici. A šalite se? Pa pokazujem. Rođendanska čestitka koja kaže ovako. Ja sam morao njoj to da prevedem na hrvatski jezik. A sada ću vam od početka do kraja izdiktiram... Tekst čestitke. Tu čestitku, a vi ćete mi reći i koleginica, pravnica, advokatica, da li tu ona vidi neke elemente prekršaja. Dobro. Malo smo se primirili, došlo je do velikog spremanja, ali dolazi naše vreme, srećan ti rođendan Nemanja. Budi i dalje neumoran i menjaj noć za dan, nisu ti ni do kolena, ti si moj najveći fan. Neka te kroz život samo lepe stvari prate, živi zdrav bio Beriću Nemanja advokat. Ja sam to sudiji u 9 uveče morao da prevodim na srpski jezik, da to mi je neka priprema napada na Republiku Hrvatsku. To je bila tačka... A čija je to? Ko je napisao tu čestitku? Neki supruga vaša? Neko? Ne znam. Ne, napisao je pevač. Jedan prijatelj, brat. Baja Vali Krinđa. Baja Vali Krinđa je to napisao. Baja napisao? Da, je napisao tu pesmu. Šta je tu... Pa ne znam, ja sam nju pitao, ona meni rekao da ja njoj to prevedem na srpski jezik. Na hrvatski? Na hrvatski. Na hrvatski, da nije neka zavera. Jeste preveli? Pa rekao sam je. Kako ste ovdje prevodi na hrvatski? Evo, sad ću vam reći šta sam joj rekao. Reći ću, branim za teško ubistvo posljednjih meseci i malo manje izlazim, pa je Baja napisao, malo smo se primirili, pošto me nema na nastupima. I da dolazi tek naše vrijeme kad prođu moje obaveze. I da on meni želi sve najbolje i ja sam to njoj morao da prevedem na hrvatski jezik, da bi ona shvatila da to nije neka zavera. Onda mi je rekla, nije mi dala nikad optužnicu da pročitam, jer ja hrvatski jezik ne znam, i ona je meni to čitala. A onda mi je u jednom trenutku rekla, kaže, na slici Nemanja Berića dvije nepoznate ženske osobe koje na glavi imaju četničke kokarde. Ja na toj slici nemam nikakvo obeležje. I to je tačka optužnice. I jedna, onda, kaže, dve kartona rakije Čiča Draža, na koje je ratni zločinac Draža Mihajlović poznati kao Čiča. Ja kažem njoj, a kad je Draža Mihajlović osuđen? Po njoj moje zemlje je rehabilitovan. Ona ne zna. Ja njoj kažem, kada je Vojvoda Momčilo Đujić ili Pop Vatra, kako ja volim da ga zovem, osuđen, ona ne zna. Njoj je to neko rekao. Da, da. Ona žena ne zna osnovne institute pravne, zastarelost, nadležnost. Ona za prekršaj koji je učinjen u Srbiji sudi. Ona kaže, znate, to je u produženom trajanju. Ja kažem, pa koleginice, ako vas kamera uslika za prekoračenje brzine i uhvate vas za godinu dana, a vama je rok teče od kad ste načinili prekršaj. I ako taj snimak i dalje postoji, pa nju, ona je meni rekla, baš me briga. Razumete, ja sam... Zamislite... Kako se meša zove ta sudija? Mi smo objavili... A na kom jeziku se vodio postupak? Na kojem jeziku? Na kom jeziku se vodio postupak? Na hrvatskom. Pa jel vi razumete, jesu vas poučili? Ne, ona je meni... Jesu vas poučili vašim pravima? Ja sam rekao da ja ne znam sve reči hrvatskog jezika, jer ona je mene pitala... Pa jesu vam obezbedili prevodioci? Po meni jedina slika koja može da uvredi možda neko Hrvata je moja slika iz 2019. godine, gde sam ja nosio majicu 1995-2019. Oluja je pogrom. I slikao sam se u Kninu s njom. A šta je tu... I ona je mene pitala ovako. To je istina. Da, jeste. Da, kaže, ona mene, na ovoj slici gdje imate skupljena tri prsta, znači ovako, znači ja se tako krstim, pravoslavna crkva u Hrvatskoj nije zabranjena, kaže, slika na kojoj imate skupljena tri prsta i stojite se ispred table Knin sa majicom, sa tim natpisom, da li ovo Oluja mislite na vojno-redarstvenu akciju Oluja? Ja sam rekao, izvinite, koleginice, ja ne znam šta to znači. Možete vidjeti to da prevedete na srpski jezik. Razumete? Ali ne treba ona da vam prevodi, kolega. Ona treba da vam obezbedi prevodioca. Je li vama bio obezbeđen prevodilac? Ne, ja nisam nikada dobio optužni predlog. Toliko o postupku. Ona je htjela da mi postavi advokata. Zamislite da mi ovdje sudimo nekom stranom državljaninu i mi tako držimo slovo na pretresu, a on nema pojma o čemu. To je sve u žalbi navedeno. Sve u žalbi navedeno. Da li kažeš o stvari? I vi ste odjednom tako, posle tog razgovora, 15 dana pritvora. Da, a to je meni bilo najfascinantije. Ja poznajem ljude koji su već izdržali te kazne. Ja znam, oni su svi osuđeni istog dana i dobili su presudu. I onda je rekla nama, ta dva policajca iz Knina koji su me dovezla, da izađemo napolje, da ona odluči i kaže određujem se zadržavanje. Sad ja opet ne znam šta to znači kod njih, razumete? I daje mi tu odluku u pismenom obliku i sad ja otvaram, vidim rok 48 sati. Kažem, kakav je rok za žalbu? Dva dana. Ja te tad shvatam da sam ja dobio
pritvor u prekršajnom postupku. Što ne može? Pa to nikad ja nisam čuo da postoji. Ali njoj je neko rekao nam, pa vi znate da u kaznenoj prijavi kninske policije za mene piše da ja živim u Švedskoj. Gde, u Švedskoj? Švedskoj. A kako to? Pa meni, moji prijatelji šalju šale, pesmice mi pevaju i švedske moji, znaš ti dobro koji. Pa to kažem, to su pelceri. Njima se, ja sam prvi, evo, ni Sergij Trifunović se nije žalio. Ja sam prvi Srbin koji je pisao žalbu na to njihovo bezakonje. I samo iz tog razloga sam se ja žalio da im pokažem da je to bezakonje, da ta država Evropske unije ne poštuje svoje propise. Razumete? I onda ste vi, bez obzira što ste imali pravo na žalbu i bez obzira što je to prekršaj, vi ste odmah poslati u... Ne, ona je meni dala da se ja žalim. Ja sam rekao, ja mogu da pišem na ćirilici, a ona mi je rekla, možete, ali kaže, to će da potraje da se prevede. Ja sam zaista imao neku nadu da taj sud, visoki prekršajni sud Hrvatske u Zagrebu, ima neko dostojanstvo. I onda kažem, ajde, možda ću izaći brzo, pa ću da napišem na latinici, ali pisao sam na srpskom jeziku, ali vidim da oni odlično znaju srpski jezik. Da. Znači, oni meni nisu ništa napisali, da oni nisu razumeli, da nisu razumeli moju žalbu i naravno, odbili su je. A još što je još fascinantnije, odluka o mom prekršaju je doneta 12. avgusta, a ja sam je dobio 23. avgusta večer pre nego što ću izaći. Znači, posle 13 dana sam dobio presudu koja je, a zgrada suda i zgrada zatvora su, je ista zgrada. A ja u međuvremenu dobijam odbijajuće rešenje na moju žalbu, odbijajuće rešenje da se meni odredi jemstvo, da ja se branim sa slobode. Ma njih baš briga, razumete? Znači, tu nema ni prava, ni pravde. I ja vam kažem, to ja nisam nigde video, pa to nema ni na filmu. Razumete? Znači, onda su mi napisali, kaže, slikao se u Kninu ispred rodne kuće Vojvode Đujića. Pa koji je to prekršaj? Pa ja sam, kaže, slikao se na Kninskoj tvrđavi. Pa to zabranjeno? Pa ja, znate kako, ja kada, meni ne treba nešto mnogo da se raspitujem i da čitam o nečemu, ja kad odem u neku teritoriju, pogledam crkve i grobove i ja znam ko je tu nekada živeo. Da, da. Znači, ja sam tu dolazio, možda se ona tada nije ni rodila. Razumete? I ona sad, oni hoće moje, znači, lepo je rekao gospodin Šešelj, tamo dolaze ljudi koji neće da zaborave svoje korene. Šta smo mi bez korena? Tako je. Ja sa istim tim motivom idem svaki... Ja sam bio i u julu mesecu. A da vam kažem, opet ste na spisku. Pa dobro, meni je drago da sam na njihovom spisku. Znači, nemojte dinati malo neko vreme. Opet će da vas vode 15 dana uzad. Sada ću vam reći jednu ekskluzivu, ja se čujem. Ne bi sad bilo 15, sad je povratnik. Sad je povratnik. Sad je bilo 60 po seriji. Evo, sada ću kod tebe u emisiji dati jednu ekskluzivu. Pošto ja čujem sa porodicama pritvorenika iz moje ćelije i zatvora, tamo u zatvoru čupaju kose i kažu, mi smo od onog napravili zvezdu. Tako da je. A čujem da ste ponovo na hrvatskoj potrazi i da hoće da vas hapse zbog onoga što ste rekli prilikom susreta s predsjednikom Republike. Ja ne znam, ja sam gledao to, mi smo prenosili uživo u programu, ništa niste loše rekli. Ali ja nisam nikada rekao ništa loše. Pa dobro, oni mogu da izvrnu po ovom sistemu što hoćete. Ma mogu, ali kažem jednu stvar. Ja zato kažem, mene su poredili sa gospodinom Trifunovićem, on i ja nismo isti slučaj. Da, da. Ja sam srpski nacionalista i nisam šovinista. Kao što nijedan Srbin nije šovinista ni genocidan. Ja pevam o svojim precima, o svojoj državi. Ja nikada ni neku objavu koju mi se učini meni neprimereno, nikada nisam iskomentarisao. Facebook zajednica ima opciju prijavite neželjeni sadržaj. Znači svaki neželjeni sadržaj koji bilo koga vređa se uklanja, moja ni jedna objava nikada nije uklonjena. Pa ja sam i to njoj rekao. Ali ona ne zna ništa. Ko su bili oštećeni u vašem slučaju? Ej, to sam pitao. Morate imati nekog oštećenog. Hrvatska država, hrvatski narod koji su vređeni. Ne, ne, ne. Nekoga je morao prijaviti. Morao je neko prijaviti. Meni su hrvatski policajci... Ne, ne, ne. Ko vas je prijavio? Meni su hrvatski policajci, ovi uniformisani koji su me u Marici vozili iz Knina u Šibenik, rekli da ni ne pokušavam da saznam, ja to neću saznati. Krim policija koja me je vraćala iz Šibenika u Knin da bi dobio rešenje da mi se uskraćuje boravak u Republici Hrvatskoj, su mi to isto rekli. Ali ja sam saznao, posle 5 dana me čovjek pozvao i rekao mi ime i prezime čoveka koji me prijavio i ja nisam 100% siguran, ali ja sam s tim čovekom sedeo 20. jula, a prijavljen sam 23. I tako da kad se jedan taj jedan mozaik... To je čovjek neki vaš poznanik iz Knina, pretpostavljam, jel? Pa, upoznao sam ga 20. jula, sam upoznao za stolom, igrom slučaja, jer sam otišao... Srbin iz Knina vas prijavio? Da. Ozbiljno? Kako to, neverovatno. Evo, objasnit ću vam ja kako ja gledam tu situaciju. E, Gavrilo, izvidite samo sekundu da nešto kažem u prilog diskusiji. Pa ste novinar iz Republike Srpske, Danijel Simić, znate svi ko je.
Danas oko podne je zadržan na graničnom prelazu Batrovci i zabranjen mu je ulazak na teritoriju Republike Hrvatske. Uručeno mu je rešenje o trajnom zabranu ulazka u ovu zemlju. Nakon detaljne policijske kontrole i pretresa vozila, pitali su me za ime oca, adresu stanovanja, broj telefona. Nakon toga mi je policijski službenik rekao da će doći kolege da obave za razgovor sa mnom. Da imam sreće, neće dolaziti kolege iz Zagreba, pa će biti brže. To malo brže se rasteglo na 2 sata čekanja. Nakon toga Simić kaže da su ga ispitivali ljudi koji se nisu predstavili po imenu, ali su rekli da su iz Hrvatske obaveštene službe. Zanimalo ih je otkud i kako sam se ja našao u Donbasu, pošto je Daniel Simić kao novinar izveštavao sa ratišta u Ukrajini u Donbasu. I kaže kako sam tamo došao, ko su mi bili kontakti, a posebno kako sam napravio razgovor s Vjekoslavom Prebegom. To je hrvatski plaćenik koji je tamo zarobljen, pa je Daniel napravio s njim intervju. I kaže kako je naveo razlog za maltretiranje i protivpravno zadržavanje, isključivo je njegovo ratno izveštavanje iz Donbasa i drugi politički stavovi. E sad, režija, vi mi javite kad budemo... Aha, imamo Daniela Simića, izvinite, Gavrilo. Imamo Daniela Simića na vezi. Kolega Simiću, dobroveče. I kako je ovo danas izgledalo? Vi ste dobili sad, kako se ovdje kaže u agencijskoj vesti, šta znači to trajna zabrana ulaska u Hrvatsku? Dobro ste prošli, mogli ste da budete i uhićeni, što bi se reklo. Pa ja jesam, dobroveče. Ja pozdrav za vas u redakciji širom Srbije. Ja jesam bio uhapšen. Dakle, ja kada sam došao na granični prelaz, oni su... odmah sam znao onog trenutka kada je graničarka, oni drže žene obično kao granične policajce koje kontrolišu dokumente. Kad je zatvorila onaj šalter i podigla slušalcu, ja sam shvatio da će biti neki problem. Dakle, parkirali su mi između traka za ulazak u zemlju i onda su me prvo detaljno pretresli automobil uzduž i poprijeko sve stvari sam morao izvaditi. Sitnicu su pregledali u automobilu. Onda su mi rekli da čekam i eto da će doći iz Osijeka, a ne iz Zagreba, što je eto kao bila moja sreća. Onda kad su došli, oni su pričali sa mnom i pitali su neke stvari na kraju da sam ja njima rekao prvo što se ne tiče, mislim, koje su, kako ja radim svoj posao, ko su moji izvori i kako ja radim, to je moje pravo da im uopšte kažem. Ali pošto sam ja već pričao 1000 puta za medije u Srpskoj i Srbiji, ja sam njima rekao kako sam došao. Dakle, da sam nazvao pres centar Narodne milicije Donjecke Narodne republike i pitao da li to može i čekao 10 dana. Toliki sam bio ekskluzivac. U smislu, tolike su eto moje veze sa Rusima. Da sam čekao 10 dana, ali ja moram reći da sam ja imao i sa Rusima problema. Mene su Rusi držali također, bili na granici između DNR-a i uže Rusije, što bi se danas reklo. Tako da, da kad radite ovaj posao, naviknete na to. Međutim, poslije ja kad sam pogledao taj papir, ja isprva nisam vidio jer je mašinski označeno. Ima one kockice, odnosno kvadratići, da označiš da se kao stavi slovo H u njega da bi vidio kao kad glasate na izborima, jel? I ja nisam vidio isprava jer je mašinski to. Ja predstavljam po tom papiru, odbijen mi je ulazak u zemlju, predstavljam opasnost za nacionalnu bezbjednost, javno zdravlje jedne ili više članica Evropske unije. Čekaj. I eto to. Daniele, ja sam mislio da je tebi zabranjen ulazak u Hrvatsku ili u celu Evropsku uniju? To mi nije jasno. E, pa ja sam to odmah otišao da provjerim, jer ja sam bio tada krenuo za Italiju. I uopšte me ne zanima Hrvatska, ja sam to rekao više puta i njima i javnosti. Dakle, ja sam u Hrvatsku dotad išao jednom godišnje na komemoraciju ustaškog logora. Znači, Hrvatske ustaše su 1941. godine napravile logor Jadovno. To je negdje u Troglu, Jadovno, Gospić, Pag. Na ostrvu Pagu je 8000 naših sunarodnika ubijeno i bačeno u more, a ovi što idu na Zrće da se provode ni ne znaju da se to dešava. Ni ja nisam znao jedne godine kad sam išao na Pag, a kasnije kad sam saznao više nikad nisam išao tamo. Ali u svakom slučaju, meni ništa se nije puno promijenilo u životu, osim sad. Što su mi putevi takvi kao da je 1992. godina. Dakle, da bih išao na zapad, moram ići na istok. Ja sam odmah to provjerio i otišao sam preko Mađarske, Slovenije i Austrije sam ušao u Italiju i
na mađarskoj granici nije bilo nikakvih problema, ni kad sam ulazio, ni kad sam se vraćao. Ja otad nisam, ja sam zvao poslije konzulat Hrvatske i pitao ih, je li meni trajno, kako ja mogu saznati, je li trajno zabranjen ulaz, obzirom da je koristi kao tranzitnu zemlju. Nekad ako mi je baš brzina, mada ja nikad ne vidim, ja i ranije govorio, ni zrno žita okupatoru i ja kroz zapadnu Slavoniju, prosto ne ostavljam im pare za autoput, ni za što im ne ostavljam novac. Ne idem u Hrvatsku na more, niti me zanima da se sa njima družim. Trudim se da ništa ne kupim kad prolazim kroz Hrvatsku, pravo da vam kažem. Pa ni gorivo čak, ako nisam primoran, tako kažem. I svejedno, znači u tom smislu mi se ništa nije promijenilo do toga. Međutim, šta se sad može desiti? Mi smo svi čuli da, eto, Evropska unija, mi smo sa njima u Schengensku, trebaju nam vize na Evropsku uniju do 3 mjeseca zadržavanja. Međutim, koliko sam ja čuo, od 10. novembra oni planiraju da uvedu nekakve elektronske najave ulaska u Evropsku uniju, dakle da ćemo morati da im se prijavimo, koliko bi, 7 ili 17 evra, zaboravio sam, moramo da im platimo. I tamo da navedemo, isto tako da punjavaš neki upitnik u kojem trebaš da kažeš da li ti je nekad neko zabranio ulaz u Evropsku uniju i zašto, i da li si bio u nekim zonama borbenih dejstava ili nisi. U tom slučaju, vjerovatno, ću moći da putujem samo ovako kao što sam sad u Rusiji, u Sočiju, ili da putujem u Afriku i u Aziju, mislim, pošto očigledno, ili da. Možda zemlje Južne Amerike, pošto računam da me možda ni u Ameriku više neće pustiti. Međutim, eto, vidio sam tu zemlju, pa ne mogu kao drugima da mi mažu oči da je tamo, ne znam, nija kako divno i krasno, za razliku od, ne znam, ja mogu komotno reći da je ljudima mnogo bolje, obično malom proletijeru, običnom čovjeku radniku je mnogo bolje i pametnije da živi u Rusiji nego u Americi. Ovdje ima nekakva prava još naslijeđena iz socijalizma i komunizma, dok u Americi možeš umrijeti na cesti kao pas, ako nemaš osiguranje, neće te niko liječiti. Još jedna jako bitna stvar, dakle, mi ćemo na taj način dobiti ponovo vizni režim koji se neće zvati vizni režim i kojim će oni rješavati se svih ljudi koji, dakle, moće da vrše pritisak i na novinare, i na političare, i na bilo koga, samo elektronski zabrani, ne daju vam dozvolu da uđete i vi, eto, čisto da ne pravili gužvu na granici. Moram reći da sam ja ovdje u Sočiju, sada nisam više u Kursku, gdje sam bio donedavno. Ja sam ovdje pozvan, mislim, zašto govorim, zašto je vezano za temu, ja sam ovdje na događaju koji se zove Sja Rosija ili Čitava Rusija, to je godišnji sabor svih ruskih novinara iz svih regiona, dolaze u Soči, ima preko 1000 učesnika. Ja sam pozvan kao predsjednik Udruženja novinara Republike Srpske i danas smo upravo govorili na temu svoji ili ne svoji, ono SVO kao svoji, ili ne svoji, kako strani mediji izvještavaju o ovom ovdje ratu u Ukrajini, odnosno kako oni još uvijek govore o specijalnoj vojnoj operaciji. I upravo se povela ta tema i bio je kolega iz Italije isto, on je još i gore, on je italijanski državljanin, on je faktički mogao da dobije krivično djelo, pokušao su da mu namjeste da je ruski agent i tako dalje, a on kaže da je, i to je stvarno istina, ja moram reći, kad sam ja izvještavao tek kada je počeo rat iz DNR-a, ja sam dobio dozvolu od Donjevske narodne republike, ona je tada bila nepriznata, ali nezavisna na papiru država. Od njihovog ministarstva sam dobio dozvolu da izvještavam i iz pozadne i sa ratišta. I iskreno, ja sam išao jednom s italijanskim novinarima. Dakle, nas niti je ko zaustavljao, niti je nas nešto ko posebno kontrolisao tu dok smo bili na ratištu. Ja znam da taj Italijan, recimo taj koji je izvještavao, da on apsolutno nije o razne stvari govorio koje se ne dešavaju, govorio protiv ruske stvari. Uopšte ga niko nije, da kažem, našao, uhapsio, deportovao i tako dalje, što bi se na zapadu, obzirom kako se ponašaju prema meni, evo, Hrvati, što bi se odmah desilo. Tako da ja mislim da je u ovome svemu što se dešava, i ovo u Hrvatskoj, i ovo što se desilo meni, i pretpostavljam da pravite emisiju zato što se desilo ovom Blesavku iz Beograda, ovom glumcu, opet u Hrvatskoj. Mislim, pošto nisam baš puno pratio, više sam bio na ratištu sada, mislim da je to problem do nas. Dakle, nije to problem do Hrvata. Hrvati su uvijek tako se ponašali, oni su uvijek ponašali neprijateljski, oni su uvijek ponašali brutalno i oni, za razliku od nas, oni ne praštaju. Dakle, imate puno ljudi koji govore jako ružne stvari o Srbima i Srbiji. Evo, ja sam rekao, bio je neki iz Bandićeve čak stranke, on je neki ljevičar. Nedavno je on čestitao dan
pobjede domovinske zahvalnosti i tako dalje, ono što mi obilježavamo kao protjerivanje i Srba iz Hrvatske, odnosno završavanje planova Ante Pavelića i Josipa Broza, koji je jel, opet mirno preseljavao Srbe u današnju Vojvodinu ili Sjevernu Srbiju, da bi oslobodio te prostore Srba. On je iz Beograda kao čestitao i provocirao. Imate ljude koji govore krajnje rasističke i neprimjerene stvari vezano za Srbiju, laži klasične. Opet država Srbija ih pušta da uđu u Srbiju i normalno se ponašaju. I pravo da vam kažem, prije će taj čovjek ponovo normalno ući u Srbiju nego što ću ja ikad ući. Daniele, mislim, ne znam... Da, možda ja samo ovo da kažem. Aha. Onda me pita ako želiš. Ja, dakle, ja zaista nisam ni pokušavao više. Ja nisam pokušavao da idem, jer ranije, kako sam rekao, nisam ni volio, ni želio da prolazim kroz Hrvatsku. Prosto, to je neprijateljska teritorija za mene. Odnosno, oni se prema meni ponašaju neprijateljski. Ja neću stvarno da se dovodim u situaciju da budem pod njihovom silom, odnosno da oni imaju zakonska ovlaštenja, da oni mene mogu maltretirati. U ovom slučaju, ja stvarno ne bih ni pokušavao ponovo da idem tamo, možda mogu da uđem, možda su mi tad zabranili, a drugi put neće ili nešto. Ali sljedeći put ja mogu da dođem pa da oni se malo bolje pripremi. Ja mislim da sam ja njih ovaj put iznenadio. Jer jedan čovjek za kojeg sam ja čuo možda da čak sarađuje sa Hrvatskom obavještajnom mi je rekao da su mu rekli na nekom razgovoru tamo kad je on pričao sa njima da će oni mene privesti na informativni razgovor. Ja sad, sam znao to i opet sam bio došao na granicu. Možda je to bilo do mene. Nisam trebao uopće probavati preko Hrvatske ništa. Da. Gubio sam vrijeme i živce. Daniele, samo jedno pitanje još. Izvini što ti oduzimamo puno vremena. Sergej Trifunović je nakon hapšenja i osude i svega što je doživio u Splitu u Hrvatskoj rekao, prva njegova reakcija po izlasku sa suđenja iz pritvora, rekao je uzeću hrvatsko državljanstvo, supruga mi je iz Rijeke, ima hrvatsko državljanstvo, pa ću i ja da uzmem. Dakle, Hrvati ga najstrašnije šikanirali, a on kaže uzeću hrvatsko državljanstvo, postaću Hrvat po državljanstvu. Šta kažeš na to? No, to je nešto što ja nazivam jugopatologijom. Mislim, to su ljudi prosto... To je već psihički poremećaj, nema to više uopšte čim da se opravdava. Mislim, iskreno rečeno, ja stvarno ne mogu da shvatim šta se dešava sa našim narodom generalno. Samo Beograd još uvijek i Srbija misli da je glavni grad SFRJ, iako svi okolo, izuzimajući Banju Luku, su ljudi koji apsolutno mrze sve što je srpsko i trude se da ga zatru, uključujući i eto i Skoplje. Koje smo mislili, a da ne pričamo o Podgorici. Nekad da vam je neko rekao 2005. godine kad sam ja govorio da Milo Đukanović želi da napravi nezavisnu Crnu Goru u kojoj će da fura latinicu i u kojoj će da zavede nešto i kasnije da pravi svoju nezavisnu crkvu i tako dalje. Ljudi su govorili da sam ksenofobični, paranoik, šovinističke provenijencije, da sam nekakav kreten i ratni huškač i slično. Međutim, 2006. već je Crna Gora otišla u pravcu nezavisnosti. Ja sam tad, naravno, kao i svaki put, kao i ovdje što se nalazim, ja sam sam sebi platio kartu do Moskve, da idem u Kursk, da rizikujem glavu. Tako sam ja otišao u to doba 2006. da posmatram kako izgleda taj referendum. Taj referendum je bio namješten, naravno, i tako dalje. Čitava država je učestvovala u kampanji na način na koji je to neprimljeno zloupotrebom državnih resursa, budžetskih stvari i tako dalje. Međutim, na proslavi sutradan na Cetinju, da sam bio poznat kao danas, da je neko shvatio da sam ja Srbin, da je neko razvio srpsku zastavu, da je neko obukao zastavu sa nekim srpskim obilježjem, dobio bi takve batine da je pitanje da li bi preživio uopšte. A ljudi koji su nosili pištolje i slične stvari su mahali hrvatskim zastavama. Ja sam napravio neke čuvene fotografije kod nas na portalu koje danas koristimo, gdje čovjek drži prekrštenu ovu novu Hrvatsku, ovu novu zastavu, kao navodno Crne Gore, kakva nikad nije postojala, nego istorijski falsifikat, i hrvatsku šahovnicu jedno preko drugog. I uopšte s hrvatskom zastavom, sa šiptarskom zastavom ste mogli taj dan po Cetinju da hodate. Slučajno da ste stavili srpsku zastavu, nastradali bi. I pored svega toga, mi i dalje nešto, eto, imamo te ljude kao uzor. Eto, to što govori taj nesrećni Glupko Trifunović. Meni je to stvarno, meni je to neshvatljivo, to je neki vid takvog mazohizma da je to bolesno, ali mislim, nažalost, da je u Srbiji, pogotovo među, da kažem, tom navodno umjetničkom kastom, jeli, ljudima koji se bave kao nekakvim hudožestvenim stvarima, mislim da je to predominantan narativ
i da je to nešto što na duge staze će još više Srbiju zaviti u crno, iz prostog razloga što ljudi koji se promovišu kao nekakvi elita nekakva u smislu... Samo promovišu. Pa ne bih rekao da se samo promovišu. Promovišu ih mediji, između ostalog, i tvoj mediji sigurno piše o nekim takvim ljudima koji posle imaju izlete tog tipa. Kada, evo, imamo od onog Janketića, što je preko tate poznat, isto sto ljudi koji su dobili silne pare od Telekoma Srbije, snimali silne serije, a samo čekaju neki trenutak da tako nešto kažu protiv svog sopstvenog naroda. Istina. I kada to urade, Telekom Srbija ne prestaje da ih finansira, ne dobijaju otkaz u budžetskim ustanovama u kojim su možda zapisali. Dobijaju i povišicu. Dobijaju i povišicu, Danijel. Ne, upravo to, nego dođe im plus, onda ih zovu Hrvati, Amerikanci, ovi i oni, kao ugroženi su u Srbiji, njihova prava su ugrožena i slično. Da ne pričam onaj što se prodaje za pisa, neki Vladimir Arsenijević, njega sam svoje vremeno pravio, koji je pričao kako je bježao od moguće mobilizacije iz Srbije 99. Otišao, napisao nešto, Meksiko, ratna priča, koji piše u svojoj knjizi da je, ne znam, kada srpska policija uđe u Orahovac, da je Orahovac pao, a ne da je oslobođen od šiptarskih terorista i tako dalje. To je čovjek danas normalno tu krokodiliše po Beogradu, živi kao... Ima prosto jedan ugodan život, mnogo ugodniji i mnogo bolje živi nego ja ili bilo ko, ko je, da kažem, iskreni patriota, odnosno iskreni rodoljub. Ovo sad što se dešava u Srbiji, to je, ja mislim da to neće prestati, nažalost. Ovo sad nije što sve pričamo kao nešto se čudimo, nešto. To se može čuti samo ljudi iz Beograda i moram, evo i tim završavam. Dakle, kad nekom razbiju automobil, šofer šajbu, kad nekom ispuše gume, kad neko dobije batine na Splitskoj rivi kao oni igrači Crvene zvijezde i tako dalje, to se dešava samo ljudima, Srbima iz Srbije. Srbi iz Republike Srpske jako rijetko upadaju u takve situacije, zato što smo mi sa njima ratovali 3,5-4 godine i mi tačno znamo ko su oni. I drugo, ne mogu tako lako da nas prepoznaju, pričamo i ijekavski, pa sad oni ne znaju baš tačno dijalektologiju sa aksenologijom, da li je to srpski i ijekavski ili je to Hrvat neki iz Bosne ili je to možda neki musliman, njima zvučimo kao Bosanci. I onda ne mogu baš na prvu da nas provale. Međutim, vi pričate ekavski, oni odmah to registruju i apsolutno ne vode ljudi računa. Zaborave se, ponesu neko obilježje na sebi, evo kao što ja imam majicu sa našom azbukom sada, tako ljudi ponesu nekako tako obilježje preko kojeg ga odmah identifikuju, jer iz naših medija stiču dojam da još uvijek vlada nekakva SFRJ u kojem nas svi vole i kao jako smo omiljeni svugdje i sad jedno čekaju da dođu u Beograd. Beograd, samo kad u Beogradu postanete zvijezda, onda ste zvijezda u cijeloj Jugoslaviji i slične gluposti. To naravno nije tako, oni nas ne vole. U Hrvatskoj je na snazi društveno-politički sistem gdje država sponzoriše krajnji šovinizam i mržnju prema srpskom narodu. Dok naša država štampa udžbenike na 300 različitih adresa njemačkih i hrvatskih vlasnika izdavačkih kuća, što je po ovom mišljenju teški debilizam. I ukoliko se to, koliko sutra ne promijeni, Srbija će osjetiti te posljedice za narednih 20-30 godina, bit će nam još gore. Hvala ti, Danijele. Ovo je bio Danijel Simić, javio se iz Rusije. Danijele, kad se vratiš, kad dođeš u Srbiju, javi se. Biće mi zadovoljstvo da razgovaramo i ovdje u studiju Informer televizije. Hvala ti puno. Nešto ja razgovaram sa svakim ko me zove, prosto jer ova priča koju ja pričam nije neka priča koja se često čuje u mainstream medijima. Mislim, zove me Informer, ali to je izuzetak uglavnom. Hvala ti, Danijele. Živ bio. Srećno. Najbolje. Bio je to, dakle, Danijel Simić, naš kolega novinar iz Banja Luke, predsjednik Udruženja novinara Republike Srpske. Gospodine Kovačeviću, počeli ste malo čas, vi kažete, znate šta, tačno šta se to tamo dešava u Hrvatsku, oko ovog progona Srba. Evo ovako, sad se isprofilisalo iz obraćanja gospodina Šešelja, gospodina Simića i Berića, nekoliko stvari koje su... Ali i gospođice, je li tako, Selak? Mi još nismo dobili dovoljno vremena. Ili gospođa, prosite, gospođice, to je ne sme da se kaže. Postavilo se pitanje rada hrvatskih organa pravosuđa, postavilo se pitanje krajiških Srba ili Srba iz Hrvatske i ono malo što je ostalo, te ljudi koji predstavljaju Srbe u Hrvatskoj i odnos Republike Srbije prema tom delu srpskog naroda. I ono što je po meni ključno, ovo što se dešava, ne uključujem tu slučaj Sergeja Trifunovića, već ovih 15 slučajeva
pravih izvornih krajišnika koje su hapsili, držali po zatvorima. Mislim da je i dalje tu nastavak faze zatiranja svega što je srpskog u Republici Hrvatskoj. Ono što su oni, kako kažu i kako je Tuđman govorio, sanjali tisućljetni san o neovisnoj državi Hrvatskoj, niko ne može da zabrani krajišnicima da sanjaju hiljadugodišnji san o krajini. Tako je. Krajina je u srcu svakog krajišnika. To oni mogu da pričaju, mogu da pokušaju da to zatru. Neće uspjeti. Institucija... Ali, vidite, mislim da nije toliki problem u njima. Koliki je problem ovdje, tu je kolega Simić u pravu. Sad ću vam znači, mi smo ovdje na dan obeležavanja Oluje od 4. augusta do 9. augusta ispred naše redakcije na Velikom Jarbolu držali zastavu Republike Srpske Krajine. I nismo to krili, mi smo to objavili u našem programu i sve. Dobili smo krivičnu prijavu, znate? Ne od Hrvatske ambasade, ne od Hrvatske države, ne znam koga, nego od nevladinih, od tri nevladine organizacije ovdje u Beogradu, koji su nas tužili da nekog vređamo, da provociramo rat, ne znam šta. Te nevladine organizacije mislim da su se smučili svakom iole patriotski nastrojenom Srbinu. Znači, to su produžene ruke stranih obavještajnih službi, oni ih finansiraju, oni to sve rade da bi stvarali haos među srpskim narodom. Institucija krajiške muzike je Baja Malik Ninča. Jeste. Na svakom koncertu na kojem se pojavljuje od Simone u Zemunu, od raznih koncerata koje sprovodi, mi smo u Busijama imali 10.000 ljudi pre nekoliko meseci i tako dalje. Znači, uskoro će i krajiški sabor koji će i Farbrde prenos uživo. Tu se skuplja sve što osjeća i patriotizam, i poreklo, i zavičaj, i sve ostalo. I jednu stvar da napomenem. Da li ste ikad čuli da je na koncertu Baje Malog Ninđe izbio nekakav incident? Pa nije, to se skupilo svi mi koji volimo Srbiju. A nigde se više alkohola ne toči nego na njegovim koncertima. Istina. E, to je sada nešto... Nisam o tome razmišljio, ali istina. To je sada nešto što pogotovo mladi ljudi koji su rođeni u Srbiji, poreklom od roditelja krajišnika, koji u vreme rata u Hrvatskoj ili Ukrajini nisu bili živi, nisu bili rođeni, izvinjavam se, i oni su možda čak zadrtiji u svemu tome nego što su ljudi koji su prošli rat i sve ostalo i tako dalje. Ste vidjeli, Rajka Lalića su prošle godine osudili na isto 15 dana. E, videli ste. 15 dana zatvora, između ostalog zbog pesme Jovan Dalmatinac, Baje Malog Ninče. Tako je, ljubavna pesma, bre. Ljubavna pesma, Jovan Dalmatinac i žena iz Srbije. Najtužnija srpska pesma. Imate pesmu Milice kćeri od Jandrinog jata. Da. Krajiška grupa koja je formirana pre 90. godina i tako dalje. I tu se u jednoj strofi spominje reč krajina. Sada, kad se u letnjem periodu u Dalmaciji dole, oko ovih svetaca, crkvenih praznika i tako dalje, pa se organizuju druženja i tako dalje, počeli su tu pesmu pevati bez tog krajina u izražavanju, nego spominju suze suze krajine, Dinara, nego suze Dinare, suze Zrmanje i tako dalje. Znači, ono što njih tišti, to je krajina. I oni to nikad krajiškim Srbima neće oprostiti. Na stranu što hrvatsko pravosuđe radi kako radi, radi sve protiv Srba. Lično moja porodica u periodu 90. godina u Zadru, 90. 92. I tu sam ja skupio neke dokumentacije i dokumente koji su slati u Hag. Tamo je bilo preko 1000 miniranja objekata, kuća, stanova. Niko nikada nije pronađen, a kamoli osuđen. Tako je. Sada šta rade? Sada rade po tim selima krajiškim ili u severnoj Dalmaciji, rade katastarske premere. I ako se vi ne javite da učestvujete u tom premeru, ne znate, niste obavešteni o tome, oni jednostavno tu zemlju prepišu na Republiku Hrvatsku. I vi tada morate da tužite Republiku Hrvatsku, da dokazujete da je to vaša dedovina, pradedovina i tako dalje. I taj proces traje i mnogo je skup, ko nema para ne može ući u to. Sistemski se radi da bi se zatrlo sve dole što je srpsko. Pod sistemom, jeste primetili kako, ne znam da li ste čuli, imaju i čuvene akcije, one se dešavaju svakog leta i ovog leta su dešavale. Akcije čišćenja kraških jama i vrtača. I to je kao ekološka, dakle, čiste kao od smeća. Zapravo čiste od srpskih kostiju iz Drugog svjetskog rata. To je veliki skandal. Svakog leta se to ponavlja i oni zatiru dokaze njihovog zločina. Ono što se zaboravlja da je manastir Krupa u Dalmaciji, u Golubiću, 1317. godine. Tako je. Manastir Krka, polovina 14. veka. 80 godina pre 70 godina pre Kosovskog boja. Manastir Dragović, kraj 14. veka. Mi imamo
Nikolajevsku crkvu u Zemunu sredina 18. veka. Yes. I mi, oni trude se, tako je, najstarije u Beogradu, trude se da zatru sve što je izvorno tamo. Za 100 godina, ako se ovo ovako nastavi, mi nećemo... Ili generacije, generacije koje ako dođu... Ako mi budemo pričali o istoriji, a ne budemo se suočili sa sadašnjim trenutkom, mi ćemo mnogo brže da osjetimo te posljedice o kojima pričate. Ali ja mislim da ta velika Evropska unija, Hrvatska je deo, nažalost, Evropske unije. Nažalost. Dobro. Nažalost. Njihovo pravosuđe. Dobro. Ljudi, pa to više nema smisla. Tako Hrvatsko pravosuđe. Hrvatsko pravosuđe. Pa jeste, evo, čuli smo neke osnovne postulate. Znači, oni su njega etiketirali kao Srbina. Da. I sad ću vam roći još jednom. Zašto je Nemanja bio kriv? Zašto je Nemanja bio kriv? Ja Nemanja, samo zato sam kriv. 92. godine. Franjo Tuđman, samo sekund, izvinjavam se. Aha, kažete. 92. Dežurni Srbin je Milorad Pupovac. I vi sad kad pogledate kako sistem funkcioniše, oni su formirali neko srpsko nacionalno veće koje dobije par miliona evra iz budžeta Republike Hrvatske. Imaju još tamo... Ko je formirao? Pa država Hrvatska. Hrvatska država. Država Hrvatska, još 92. Tuđman. I oni dobiju standardno iz budžeta. Nekoliko opština koje na izborima dobiju, a dobiju zato što su tu stari ljudi koji su tu i oni nemaju jednostavno za koga da glasaju i oni prolaze i dobiju te opštine. Imate slučaj da čovjek koji kadrira i koji je u vreme postojanja Republike Srpske Krajine je izdavao dozvole za izlazak iz Krajine, tri dana posle pada Krajine vraćen je u Knin. Da, da. Rašković se preziva i sve će vam biti jasno, samo malo izguglajte. I ovo što se dešava, postoje dole ljudi koji jednostavno hoće da prijave i tako dalje za par stotina eura prodaće. Da, ovo je neverovatna informacija koju ste nam dali, da je Srbin iz Krina prijavio tako Nemanju. Tako je. Da, ovo jeste. Ali je Nemanjina krivica što mi to sada čujemo. Ja se slažem. Ne, nije Nemanjina krivica. Ne, ja to nisam znao. Meni su rekli da ne pokušavam da saznam, ali ja sam saznao ime čoveka koji me ošamario u šibenskom zatvoru, koleginice. Ovo sam želio. Evo, koleginice, sad vi ste sudija. Ja sam podnosila prekršajne prijave. To se desilo meni. Šta biste vi uradili sa podneskom nasljednika kao prekršajna prijava gdje ne piše kada... ko, gde i na koji način izvršite. A šta pišu u toj prijevi protiv vas? Šta biste radili? Pa znate šta se radi od bacu. Pa to vam kaže. A ona je sudila i usudila. A šta pišu u toj prijevi protiv vas? Piše ovako. Da je policijska stanica Knin od 24. jula ima saznanja da imam neprimeren sadržaj na Facebooku. A u prekršajnoj prijevi piše da sam dana 10. avgusta, znači posle 18 dana, znači navod iz prekršajne prijeve, počinio 31 prekršaj iz Marice u Kninu, Tomislava 34 ulica, ne znam ni gdje se ta ulica dalazi. Ja sam toga dana na Bajakovu ostao bez časovnika, pasoša, ključeva od automobila i telefona. Znači, moj telefon se od 9 sati ujutro sa Bajakova do 9 sati ujutro 24. avgusta kada izlazim iz zatvora nalazi kod policije. Dobro. A ja sam 10. jula iz Marice Hrvatske policije u Kninu iz Kaveza. Bez telefona, bez ičega, na Facebooku ne, ja onda kažem, ja sam imam neke malo paranormalne sposobnosti. Ja sam hipnotisao policajca koji je izvadio moj telefon iz te koverte gdje su nalazile moje stvari. Ja sam njemu mislima dao moju šifru i on je te slike kačio. Ja sam njoj rekao da ona trebalo njega da tu osudi, jer ja to nisam mogao da uradim 10. avgusta, to što piše u toj prijavi. I ona, ništa nije sramota. Ja sam rekao, pa vi, vama da neko kaže da osudite nekog u Peru, ona bi osudila. Znate, to vam kažem, ja se ovdje borim samo protiv tog bezakonja. Jer šta da tražite u zemlji koja ne poštuje sobstvene propise? Jeste. Znate, ja vam sudija kaže, dalje. Baš me briga za zakon. Pa ja idem. Znate, ja sad ću vam reći. Jeste li podneli neke druge pravice? Ne, žalba je izjavljena. Čekam da oni odbiju tu žalbu, da idem na više instance, da idem do Strasbura, ali ja mislim... Ja ću da vam pomogu. Ja ću, ja, ali koleginice, ja mislim... Da neće proći ni u Strasbura. Ja mislim... Da proći. Da se kladimo da prođe? Ja sam... U šta da se kladimo da prođe? Ja sam ubeđen da će oni moj predmet staviti sa strane. Da zastari,
da će oni meni da naklade neku štetu, vjerojatno, i da puste da to... A do kad je zastara? Za koliko? Pa ne, ne. Ali znate, ali nije tu važna šteta, Nemanja, u vašem konkretnom slučaju. Ma hoću vam kažem drugu stvar. Šta je opasnost ovih slučajeva? Republika Hrvatska na ovaj način stvara sudsku praksu. Pa tako je. Kada se to desi vama, meni... Nema sudske prakse, ja ću biti sudska praksa. Na kraju će ovo biti sudska praksa. E, pa zato je vaša djeca do kraja. Pa zato idem. Prvi ste koji se žali. Da, nikad se žali. Ja ću probono da vam učinu. Svi su se odrekli prava na žalbu. Ali još ću da kažem, moj advokat iz Zagreba, Ivan Gržić, je priložio u žalbu presudu Evropskog suda za ljudska prava u slučaju Vajani protiv Mađarske. Tačno, znači Evropski sud zauzeo stav da to što imam obeležje na majici, to možda zaista nekoga vređa, ali ne možete meni da uskratite slobodu govora, da se ja politički deklarišem. Ja nikoga nisam tako, ja nisam tako, ja nisam nikoga dirao, ali ja nisam nikada takvu majicu, ali nisam nikada takvu majicu nosio. Razumete? Neće, verujem. Ja imam preko 5-6 hiljada pesama na društvenim mrežama. I bila je jedna pesma, problem, to sam teo da kažem na početku, ja sam bio toliko umoran da sam njoj rekao da mi ne čita te budalaštine, jer ja više nisam kriv. Ali ja da sam znao da je to ta pesma, Vučko, pa ja bi nju do ujutro čekao da mi čita te papire što je tu bilo posloženo, jer to je najlepši stih srpske muzike. Koja je pesma? Kad sam bio mali, poklone mi slali. Jest, iz Čikaga moji. Znaš ti dobro koji. E, to njih boli, taj pop vatra njih boli, koji je spasao srpski narod u Severnoj Dalmaciji, da nas ne pokolju. Pa ja sam saznao u Ćeliji, jer mi smo pričali tu, meni je jedan pritvorenik, inače Hrvat, rekao, on je inače iz Vukovara, mi je rekao da je posljednjih 18 na kuli u Berlinu branilo Hitlera su bile ustaše. Znači, oni su fašizam branili do posljednje. Kada je Hitler pao, oni su se tukli za tu ideologiju. I 46. prelaze u partizane. Pa to vam govorim, razumete? I sada, šta ja da tražim? I opet vam kažem, ja podržavam i stav gospodina Šešelja, koji je rekao da ne treba tu ići turistički. Ali ja ne mogu da zaboravim odakle sam. Znate kako? Mene tamo što sam stariji sve više vuče. Ja nikada ni jednog Hrvata nisam uvredio. Meni policajci u Kninu kažu, Knin je mali grad. Mi znamo sve probleme. Ti si za nas bio do jutros nepoznata osoba. Znači, ja nikada na teritoriji te države nisam uradio ništa kažnjivo. Ja odem i veselim se svojim... Pa ja sam i sa pevačem Ralićem bio na Strmici tog, kako se zove, 19. i 20. jula sada. Tu je bio i taj gospodin koga sam upoznao ujutro i uveče je bio tu, taj koji me je prijavio. Znate? I on je bio tu i... On je sedeo, jeo i pio s nama. Znate, on prima 5000 kuna ili 700 evra sada. A još jednu stvar da vam kažem. Od koga prima te pare? Od Hrvatske policije, vrlo, tako sam čuo. Aha. A slušajte jednu stvar. Neki honorar, šta? Pa mesečno da cinkari. To je 700 evra. 700 evra. Nego drugo... Koga cinkari, ne znam koliko tamo... Pa, znate, evo, leti, dolaze Srbi. Izvinjavam se, Nevanja. Kad pogledate njegov Facebook profil... Da. Vidite ga za svetce u svakoj crkvi u dalmatinskim selima. U crkve, tamo jako malo Srba živi, generalno, u bilo kom selu. I ljudi obično za te svetce dolaze, da li iz Srbije, da li iz inostranstva i tako dalje. I on evidentira, verovatno, ko je bio, šta je rekao, šta je pričao. I prijavlje. Tako je. Strašno. Tako je. Ali on nosi fotoaparat i on kao slika događaj. I onda nije sumnjiv. Jer on uslika i Vučka, ali Vučka ne stavi na sliku na svoj Facebook profil. Vučka gurne ovamo. Razumete? Znate? Znate, je trebalo odmah da obelodanite ko je taj ko je vaš. A ja sam to, koleginica moja draga, saznao nakon nekoliko dana. A šta dobija on? Ali ja nisam ni to... Nisam ni siguran to postoje. Šta će uhapsiti neko i proveriti? Ne. Kada bude više slučajeva koje prijavi isti čovek, onda može da se kaže da se radi o zloupotrebi. Ja sam sad, dok ste pričali, pogledala ovaj njihov zakon o javnom redu i miru. Šta je prekršaj iz tog zakona? Član 5. Nije važno. Šta je uopšte, na šta se odnosi ovaj zakon, kojima se ometa normalan način života građana, množina. Ne možeš ti jednog građanina, po ovome što piše ovdje kod njih, ne možeš ti jednog građanina da uznemiriš, a da se protiv tebe procesuira ta krivična prijava. Ali Oluja je pogrom. S koleginicom, jedini sud koji je izricao zatvorske kazne je sud u Šibeniku. Da vam to nije simptomatično. Ima jedan slučaj iz Zadra. Ne, Novčana. Novčana kazna. Sve zatvorske kazne su izvršene. E, pa to je poenta. Da vam mislim jednu stvar. Hrvatska država se prazni. Srbi se polako vraćaju.
I ja ću moći za 10 godina, kad bi se nastavio ovaj trend, da sa 1000 glasova osvojim grad Knin i da budem gradonačelnik Knina. Ti ćeš biti gradonačelnik Srba, on će biti gradonačelnik Korenice, a onda smo mi vlast. E, to oni žele. Sad će da mu zabrane. To oni žele da spreče. Tako je. Oni žele da spreče Srbe da se vraćaju. Pa ovakvi kao ja, ja nisam, opet da kažem, nikada nikoga nisam uredio. Pa ovakvi kao ja šetaju po celoj Hrvatskoj, a nikada niko nije procesuiran, jer oni njima nisu interesantni. Interesantni smo mi koji želimo da se vratimo. Pa, ali ja sam teo i da ponesem prijevu, ali mi je bilo žao. Poslao mi je neko sa TikToka, neku objavu nekog Hrvata, koji je stavio moju naslovnu stranu Facebook stranice, gdje smo moja pokojna majka i ja na slici, a u pozadini ide bojna čavoglave, stići će vas naša ruka i u Srbiji. Da li je taj tužilac ili ta policijska stanica pokrenula postupak? Jer to je na TikToku, to ima više pregleda nego što imam prijatelja i pratilaca na društvenim mrežama. Znači, ovaj zakon je napisan samo za Srbe, a pod izgovorom kada su test kazne pooštrovane, da se spreči ustaštvo. A ja ću sad reći ono malo pre što je Gaša rekao o pevanju. Nije to, znate kako, ja poznam dosta pevača i ja najviše volim tu muziku, ja samo to slušam i to svi znaju i vole me pevači. Oni kada dođu u Republiku Hrvatsku da pevaju, njima se kaže samo jedno. Možete pevati šta god želite, izuzev 3 reči koje su zabranjene da se pevaju. Koje? To su Srbija, Krajina i Manjača. I to je zabranjeno. Što Manjača, razumijem se. Pa ja sam to isto pitao, dobio sam neki odgovor, ali nisam siguran da je to tačno, pa ne bih da iznosim, ali to su 3 reči. Ali Gaša mi kaže, policajac u Kninskom sudu, u Šibenskom sudu koji me je vozio, koji mi je rekao da on voli isto te krajiške pesme i tu pesmu mi je baš otpevao Milice kćeri, vidiš li ćero, ti suze ove, svaka se od njih krajina zove. To mi je i on opevao. Ali slušajte, ta sudija, koga je to mržnja, Vučko, ona u moj presudi, gdje god piše Srbi i Srbija, piše Malislav. Ali je Krajina napisala velikom. I ja sam njoj zahvala do kraja života. Znači, ona priznaje da je to fakat koji postoji i to što Gaša kaže. I mi ćemo da sanjamo 1000-godišnji san o Krajini i to neko ne može da nam zabrani. Ta država je postojala koliko je trajala. Trajala je da nije bilo podrške sa zapada, oni to ne bi mogli da osvoje nikada i oni to ne mogu sebi da oproste. To je teško. Znate, ali opet vam kažem, ne žele ni ljudi tamo rat. Njima se na medijima svaki dan servira to isto. Znači, to njima je jedina vest koja je svakodnevna 30 godina. Rat, vidim, rat, ste boravili tamo, jeste gledali malo njihove, na primjer, medije? Pa nisam mogu, nije mogli da gledam. Zato vas pitam, šta oni prikazuju na medijima, šta govori, kako se narodi? Gledao sam TV i bio sam šokiran u jednom trenutku, zato što sam ja uz pesmu Marka Perkovića Thompsona, ovu najnoviju, ako ne znaš šta je bilo, nek ti kaže Lika, dobio šamar s leđa i pitao me taj pravosudnog policajca. Od čuvara zatvora. Pa da, kada sam bio na prijemnom odeljenju. Pre nego što sam otišao u ćeliju, sam dobio šamar s leđa, pri tom je taj gospodin ušao. On radi u jednoj kućici žutoj, pored ograde. Njega sam vidio igrom slučaja na preobraženje sa prozora svoje ćelije. On čak i ne radi u zgradi zatvora. On je ušao samo da je mene ošamario. Tako je. A ovaj mi je pevao tu pesmu Marka Petra. Ste podneli prijevu protiv njega? Pa nisam. Mene je uprava zatvora tražila da je njega pokažem. Jer to je i kod njih skandalozno bilo. Ali ja to nisam želeo. Ja i njemu želim sve najbolje, nek njemu Bog sudi. To je kukavički. Znate kako? Taj pravosudni policajac koji ga je branio, koji ga je opravdavao, kako nije nešto... Upravnik zatvora. Kako nije... Kako nije loše volje. Ne. On je rekao da je njemu se otkačila ruka, da je nešto... Ne znam kako je to već više nešto što je rekao. Ali taj pravosudni policajac kad me je sreo nakon toga na hodniku prvi put, on je spustio Vučko glavu. Taj što vas kada Dželac spusti glavu pred žrtvom, tu nema većeg priznanja. Ne, on ga je branio i taj što je pevao i slao me u neki Imotski. Kaže, što niste išao u Imotski neki? Ja nisam znao šta je u tom Imotskom tada bilo, ali obzirom da nisam išao na šetnje ti 4-5 dana prvih po savjetu mog advokata Ringa Špalete, ja sam gledao televiziju. I iz usta hrvatskog premijera Andreja Plenkovića sam čuo da je to bio nekakav ustaški pir koji treba sankcionisati. A onda, moj najveći šok, i to mi je najlošiji utisak iz tog zatvora, tamo se gleda televizija Nova. I sad ja nisam, pošto mi je televizor malo bio daleko od kreveta, pa nisam vidio koji je kanal u pitanju, ali vidim da danima promovišu koncerte Marka Perkovića Thompsona,
tako afirmativno govore o njemu, o tisućama mladih kojima Marko šalje nekakve poruke. Znači, Marko šalje mladima poruke, a pesma pošenje je za dom spremni. Koljačke poruke. Da, ja sam pitao, koja je ova televizija? Kaže, to je Nova. Kažem, šta je to Nova? Pa kaže, to ti je N1 u Srbiji. Pa kao i ova naša Nova. Pa ima i ovde Nova. Da, da, ali, ne, ali oni su rekli da je to kao N1. Ja nisam mogao da verujem da neka država koja posluje u mojoj zemlji priča o tom čoveku hvalospeve koji znate, ne znam šta da vam kažem, ja sam tamo naučio dosta tih ustaških pesama, pošto sam prvih dana imao, Euroviziju sam imao prvih dana. Šta je Eurovizija? Pa Eurovizija dođe po jednom pritvorenik na vrata moje ćelije i otpeva mi pesmu. Dođe prvi peva, Kozimotski kamioni žure, voze crnce Francetića Jure, dođe drugi, mi Hrvati ne pijemo vina, mi pijemo krvi četnika iz Knina, treći dođe Jasenovac i Gradiška Stara, to je kuća Maksovih mesara. I tako dolaze, pevaju, ja slušam, nisam mogao da ih ocenjujem. Čekajte, kakav je program Nove u Hrvatskoj? Da li i tamo se to razlikuje neka uređivačka politika od... Ne, vidim da su opoziciono orijentisani tamo. Jesu oni protiv Hrvatske, nisu da, oni protiv, su Hrvatske, protiv Srbije. Jel tamo neke srpske vrednosti favorizuju Hrvatskoj? Ne. Su veći od njih tamo Hrvatskoj. Nije bila čak ni vest da sam ja uhapšen tamo, nije bila vest, ali kažem, kad sam izašao, kad su vidjeli snagu naše države, onda sam postao tamo glavna vest u medijima, to su mi rekli ovi porodice pritvorenika s kojima se čujem, koji su momci zaista bili pre meni divni, nisam imao garderobu, skidali su sa sebe, davali su mi svoju hranu. Čak mi je jedan pritvorenik da svoje suve papuče da se ja okupam, pa ih on obuje mokre. Razumete? Znači, zaista, iako su oni Hrvati bili, i ja sam njima rekao svoje stavove, oni su vidjeli da ja njih ne mrzim. I znate na što sam bio najponosniji? Svako od tih pritvornika s kojima sam razgovarao mi nikada ni jednu ružnu reč ni za jednog Srbina nije rekao. Čak su mi pričali sve najlepše o Srbima i da su Srbi najbolji domaćini. Dečko koji me, neću da kažem koji je situacija neprepoznaju, koje mi je rekao, druže, ja tebe više volim nego ove što vam dolaze sada, meni je najviše u životu dobra učinio jedan Srbin, čiji je otac bio u Srpskoj vojsci Krajine, koji se borio protiv mene. Eto kakvi su Srbi ljudi. Razumete? Mi delimo te hrišćanske vrednosti, mi nikoga ne mrzimo, one se etiketiraju samo iz jednog kompleksa i ne znam kako bih to drugačije. Da vas pitam, ostalo nam je još nekih 10 minuta do kraja. Kako država treba da se postavi prema ovome, srpska država? Treba li mi da pravimo spiskove? Ne kao mi ovde večeras. Ne, kako, kako? Meni se ne sviđa ovaj narativ kad mi konkretizujemo da li je Sergej, da li je Marko, da li je Žarko, da li je Nemanja. To mi se ne dopada. Iz kog razloga? Ne radi se o ljudima u Hrvatskoj. Radi se o sistemu. Ja se plašim da mi ovde i dalje ne shvatamo koliko je to ozbiljan sistem. To kažem kao neko ko je bio punomoćnik čoveka koji je živeo u Hrvatskoj i koji je odmah osuđen za ratne zločine nakon što je potraživao svoju imovinu u toj zemlji. Aha. Dakle, problem je mnogo ozbiljniji i apsolutno ga ne bih relativizovala. Prepoznali ste kolegice problem, to sam rekao ja. Ne shvatimo da s jedne strane imamo sistem i ne izgradimo naš kakav god daje. A kakav bi bio da li pravni, da li mi imamo tom dve mogućnosti. Mi imamo pravne mogućnosti, a to je da svaki od ovih konkretnih slučaja država pomogne i da ide do kraja kao što to ide. A država pomaže i predsjednik Vučić se stvarno postavio kao državni sistem da stane iza tih ljudi. Da, znači, sistemski. Znači, ovo ovako da je prepušteno, Veritasu oko tih situacija. Linta je nešto preko koalicije udruženja. Mi moramo razotkriti međunarodnoj zajednici, tu mislim na Evropsku uniju, zato što je Hrvatska u Evropskoj uniji. Mislite li to moguće? Zašto ne bi... Pa zato što Evropska unija ovo podržava. Ja ne verujem da će... Oni sve vreme stoje iza Hrvatske. Ali to ne znači da mi možemo da poboljšamo naš položaj. Ja ne kažem da ćemo mi ovo da iskorenimo, ali da možemo da poboljšamo naš položaj. Mi moramo njima da se suprotstavimo ovo. Znači, oni su imali 25.000 ljudi na koncertu Thompsona u Imotskom. 70.000 u dva dana. U vreme kad je Nemanja bio u zatvoru. Dva puta po 35.000. Znači, što mi ne napravimo jednu organizaciju ili jedan deo, da li je to MUPA, organizacija za visokotehnološki kriminal i tako dalje, pa da pratimo. To je reciprocitet. I reciprocitet. To je ovaj diplomatski deo. Dakle, država i treba, ali ja sam mislila da zvaćeš nekoga iz diplomatije. Ali ne može država. Zovi nekoga iz diplomatije i vidi da li je Srbija ovo prepoznala kao problem. Pa morala bi. Ali ako mi imamo 15 predmeta do sada, 15 slučajeva, ne računam Sergeja,
Ovo su ljudi koji su poreklom iz tih krajeva, rođeni i tako da. Boga mi Gavrilo 17. Gašo, ne može država... Sergejan 17. Gašo, da. Ne može država da zaštiti ako se ljudi odreknu prava na žalbu. Yes. Vučko, država ne može da pomogne. Oni su svi priznali na ročištu krivicu, odreknu se prava na žalbu i to je bilo gotovo. Ali gledajte sad situaciju. Imali smo slučaj Severina. Samo zato što su ostali 30 minuta, 40 minuta. Ništa joj nije bilo, to sam teo da kažem. Ali nije isto. Kako nije isto? To je neki zakon, to je neki zakon o strancima i da li ona predstavlja bezbednostni rizik ovde u ovoj. Znači, nisu isti pravni. Joj nije pretio zatvor. Joj nije pretio zatvor. Ništa joj se nije desilo, oni su digli džemu. Ona je bila revoltirana i vratila se nazad. Ali kako to, Ana, da za nju skoči cela... ceo region, pa i neki iz Evrope, a ovde kad Nemanji slovo nisu objavili. Čovjek 15 dana bio u zatvoru, potpuno nevin, slovo nisu objavili. I pokrili su mi, pazi, odluka Ustavnog suda Hrvatske da se pritvor ne može izdašiti sa kaznom, to se i meni desilo. To se desilo svima. Ne, nije. Nikome Gašo nije određen pritvor sem meni. Oni su priznali krivicu, dobili presudu 15 dana. To nema nigde. Čekajte, da vas pitam nešto, vi ste advokati. Sergej Trifunović je danas osuđen na 59 dana. Ne, 60, ali jedan dan bio pritvoren. Taj mu se uračio novu kaznu. Znači, on je bio u pritvoru jedan dan. Tako je. A ne, on je bio zadržan dok ne bude izveden. Ne, on je bio u pritvoru. A ne, nije bio ni u pritvoru. Ne, njemu su oduzeli pasoš i rekli da mora se javi sutra u 12.30. I ne smije on nije bio pritvor. Ne. Ja mislim da su oni njega dovezli u Split. Jesu. I odmah su ga izveli pred sudiju. I rekla ročiće sutra. Ali okej, prošao je jedan dan. Ali nije bio nigde pritvoren. U hrvatskim medijima su da je podređen za kućni pritvor. E pa to, bio je negdje u apartmanu. Pa bio je u apartmanu. Tako je. On je bio u apartmanu. Ali svejedno, opet pritvor zbog prekršaja. Što nema nigde u Evropi. Ali nije, ali... Ne. On je stranac, zato što ne bi im bio možda dostupan da i ne pobegne. I to je mera u redu. Oduzeli su mi pasoš, dođi sutra u podne. Ako su mu oduzeli pasoš, ako je stranac, kako ti da pobegne? A što i vama nisu uzeli pasoš, Nemanja, nego su vas u pritvor. Tako je. Nije. Zato što se ja zovem Nemanja i opet je koleginica lepo rekla. To je suština da se ljudi zaplaše. Verujte, 15, 20, 30 tih slučaja. Došao da traži svoju zemlju i osuđen za ratni zločin. To je to. Nemanja ide na svoje ognjište i Nemanju doteramo. Njima ne treba neki Sergej. Sergej je tu kolaterala. Ali Sergej je vređao hrvatsku državu. Vređao je hrvatsku policiju. Mislim, meni se ta poruka dopala. Da sašiju fine, lepe uniforme crne od tih 1500 evra. 1700. Ne, nije ni bitno. Odavljene one iz filma Dara iz Jasenovca. Ne, ali oni su ponosni na to. Meni je jedan policajac isto pokazivao na Banskim dvorima da je prvo na krovu, na grb Hrvatske, da je prvo polje belo. Nije crveno kao što je na zastavi. Da, ali ja to nisam znao. Ja sam tamo saznao svašta. Ja sam s tim ljudima razgovarao. Ja sam njima delio svoje vrednosti. Oni su meni pokušali da dele svoje. I ja zaista nemam nikakav problem u nekoj razmini mišljenja. Ali ovo je najgrublje kršenje propisa. Pa ja dobijam poruku, da ne kažem od koga reću kad su ugase kamere. I hrvatska stručna javnost se zgrozila nad mojim slučajem. Kažu da to nije zabeleženo. Dobije, pišu u poruci, ne znam šta ti glupani i od koga štite. Znate kako, uvek je to ranije bilo, ali to se uvije da liči na nešto, razumete? A ovdje je kod mene bilo najgrublje, pa je koleginica rekla kao stručna osoba. To je bilo za odbačaj. Znači, ne piše ni kada, ni gde, ni na koji način. A pri tom, tog 10. avgusta, da to se ovdje kažem. A onda prekršajni sud u Zagrebu donosi u srpnju mesecu, ja ne znam koji je to mesec, da odbija moju žalbu. Ne znam nije što je srpan. Ali kolovoz nije sigurno. Znači, oni donose... Kolovoz i avgust. Ja sam uhapšen u kolovozu u avgustu, a oni u julu, mesec dana pet toga, odbijaju moju žalbu iz avgusta. A onda u obrazloženju kaže gdje se može izaći kazna veća od 10.000 kuna, a sredstvo plaćaju u Hrvatskoj euro. Znači oni, to je neki pelcer. To je šablon. A šablon ti kaže, njima se nikad niko Vučko moj nije žalio, oni to samo promene ime i prezime, 15 dana ti ideš i ćutiš, spustiš glavu. Imaju template, ono. Ali ja neću da im ćutim, jer ja znam šta je zakon, šta je pravna država. Kod nas je pravna država, mi zaista imamo civilizacijske vrednosti. Ja sam to rekao i predsjedniku Vučiću koji svojih dana i u odnosu na Sergeja postavio kao državnik koji štiti svakog svog građanina bez obzira što je neistomišljen. Znate gdje je cijela problematika? Vas u Hrvatskoj tamo privedu
kako se ponašaju prema vama. Evo, vi ste rekli, njihovi političari naravno o tome ćute, njihovi mediji o tome ćute. Vi ovdje imate priliku da Severina proceduralno bude dovedena na jedan razgovor. Imate opozicijalne političare koji su se odmah probudili da je brane, imate opozicijalne medije koji su se digli da je odbrale kao da je ona zadržana na granici. Ima tu jedna druga stvar. Sada je problem i ona ni privedena ni ništa. Hrvata ili hrvatske države prema Srbiji i Srbima, oni su jedinstveni. Tako je. Tako je. Nema tog bloka koji može da se probije kod njih kad su u pitanju Srbi. Tačno. Tu svi isto misle. Moj pokojni otac je bio ugostitelj dugo godina i imao je jednu izreku: Hrvat za stolom, Hrvat ispod stola, isto ti misle. Isto ti misle. To sam ja čuo od mog tate. Moj Savo, to je meni x puta pričao, pogotovo kad je počeo džumbus 90. godina. Hrvati nemaju Natašu Kandić, nemaju Solju Biserku. Tako je. Pa zato ja kažem, ja bi njih ovdje isturao sve. Isturao sve, bre. Pa ne može ona meni koji sam rođen u Zadru. Gdje su mi uništili 1500 kvadrata stambeno poslovno. Koja je to imovina, samo reci? Koja je to vrednost, samo reci? U selu, 3 mjeseca posle Oluje, zapalili sve živo. Kamen na kamenu malte nije ostao. 3 mjeseca posle Oluje. Čemu mi pričamo? I što god ste se obratili tamo kroz one fore, obnove i tako dalje, on nudi 35 kvadrata plus 10 po članu porodice. Suština cele priče je da sistemski su to rade i dan danas da unište sve tragove srpskog življa. Vi imate u Zadru, recimo, u odnosu na 10 godina između dva popisa, smanjenje Srba nešto drastično sa 2000 i nešto na 300 ili 400 koji su se izjasnili. Ali dramatično povećanje pravoslavnih Hrvata. Tako je. U Zadru. To je ovako. Imaju neki ljudi koji ne mogu baš da se prekrste klasično, pa beže u taj neki međuprostor, ja ću ga nazvati. Ne, ja sam doživio šok. Naprimjer, ja sam jednom u životu bio u Hrvatskoj, s 18 godina bio sam u Kninu i kasnije sam bio u manastiru Krupa i kada sam spavao tamo baš u apartmanu ispod Kninske tvrđave, ja sam vidio ispred apartmana i ceo grad je bio oplipljen onim plakatima za promociju Oluje, zovu ljude da dođu na proslavu. Pazite, meni je to bilo jezivo tada. Vi kad prođete kroz sela Severne Dalmacije, vi tačno znate da li u tom selu većinski žive Srbi ili su živeli Srbi ili Hrvati po ulici, po putu koji vodi kroz to naselje. Vi prolazite i vidite tamo da je su utegnuti trotoari, ivičnjaci, novi asfalt i tako dalje. To je hrvatsko selo ili katoličko, srpska sela. Vidite one rupe od pre Tita još, da onako iseku pa zalepe i tako dalje. Ali meni je to milije gašo. Ja sam bio, vraćao se preko Donjeg Lapca. To je put iz 60. godine. Jeste to asfalt, stari, odronuo, rupa, koliko hoćete. Tačno vidite da oni svesno neće to da rade. Pa da, to je to. Imate još jedan apsurd, to je bilo čak i na društvenim mrežama, možda se nađe. Obrovac je gradić gdje je većinski su Hrvati i predsjednik opštine je Hrvat, a zamjenik je Srbin. I oni kad urade taj centralni put iz pravca Zadra, to je kao autoput, maltene. I onda dolazite na teritoriju druge opštine Ervenik, tu imate put od 2,5 metra širine. To je tvoja opština? 2,5 metra. Tu ne može 2 automobila da se mimo iđu i tako dalje. To su oni sprdali sa tim prelazom. Kad pogledate to na društvenim mrežama, možda se nađe njihovi novinari. Da, dokle su Srbi, odakle su, tako je, tako je. Izuzetno velika gledanost. Hvala i vama, drage kolege. Nastavljamo program prema programskoj šemi. Hvala vam što nas gledate. Dobro gledam.